mali brat Đorđ, ovo je mama prase, ovo je tata prase, teta prase, deka Zeka u svemiru. Pepa i njeni prijatelji su u zabavištu. Deco, danas imamo baš posebnog gosta. Deka Zeka je došao da nam priča o svemiru. Raketa! George mnogo voli rakete. Zdravo svima! Deka Zeka mnogo glasno priča. Šta imamo ovde? Kamen. Da, ali ne običan kamen. Ovo je kamen sa meseca. Moj tata prodaje 5 u paketu. Da, hvala, Fredi. Ne moraš da ideš na mesec po njih. Moraš ako želiš ovakav kamen. Deka Zeko, kako ste otišli na mesec? Leteo sam raketom. Malo je mala. To je samo maketa. Raketa kojom sam leteo je ogromna. Da li svi znate da brojite do 5? Da! 1, 2, 3, 4, 5. Odlično! Ali kada se nalazite u svemiru, brojite unazad. 5, 4, 3, 2, 1 i onda viknete lansiranje! Najglasnije što možete! Lansiranje! Ništa vas ne čujem! Lansiranje! I tako sam ja leteo kroz svemir. A onda sam sleteo na mesec! Tamo je bilo tako lepo da sam ostao bez reči. Zvuči divno. Jel znate da možete visoko da skačete na mesecu? Koliko visoko? Visoko do krova. Zašto tako visoko skačemo na mesecu? Gravitaciona sila je slabija na mesecu. A da, tako je. Prava si pametnica, zar ne? Edmund Slon je pametnica. Bio sam malo usamljen tamo, sam sa zvezdama i mesecom. A najuzbudljivije je bilo... A šta je to bilo najuzbudljivije, Deka Zeko? Ne čujem vas. Zašto je prestao da priča? O ne, Deka Zeka je izgubio glas. Odmah ću da pozovem doktora Medu. Halo, doktor Meda na vezi. Zdravo, doktore Medo. Deka Zeka je izgubio glas. Da li je nešto ozbiljno? Da, drži važno predavanje o svemirskim raketama deci. O, u tom slučaju dolazim odmah. Dobar dan, želim, Deka Zeko. Javili su mi da ne možete da govorite. Recite a, molim vas. Vidim da je problem gubitka glasa kod vas veoma ozbiljan. Previše vike, verovatno. Da vidimo da li će vam lek pomoći. Zinite jako. Sada recite a, molim vas. Glasnije. Bolje je. Dobre, ali je mnogo bolje. Gde sam ono stao? Baš ste prekinuli kod najuzbudljivije stvari. O, da! Najuzbudljivija stvar je, napisao sam pesmu. Želite li da čujete? Ne, hvala. Želimo! Ustao sam rano i video samo mesec i zvezde. Mesec i zvezde, mesec i zvezde, mesec i zvezde, mesec i zvezde.